Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu pokazat ću vam jedan zaista poseban recept. U pitanju su oblatne i to najbrži recept za oblatne. Poseban je po tome što nema čekanja pa se seku dok su još tople. Sve možete uraditi za 15 minuta i to je ono što mi se stvarno jako sviđa kod ovog recepta. Za početak možete pripremiti jednu širpu koja je otprilike zapremine nekih 2,5 litre, bit će sasvim dovoljno. Sipajte 950 ml mlijeka i dodajte oko 150 g šećera, to je 9 kašika šećera. Ukoliko ne volite da bude previše slatko, ukoliko volite, vi slobodno dodajte i malo više šećera, a zavisi naravno i od sastojaka koje dodajete u fil. Svakako ćete isprobati pa onda uradite po vašoj želji. Ostavila sam da se mlijeko zagreje, odnosno da se rastopi sa šećerom, a mi pripremamo griz. Na ovu količinu sastojaka ja ću sada iskoristiti 7 punih supenih kašika griza. Namerno sam ovako usporila da vidite, znači prepune supene kašike griza na ovu količinu. Pored griza za ovaj osnovni fil treba će nam margarin. Ja obično koristim ovaj ekspert za kolače, međutim znam da vi mnogi volite da koristite puter, tako da ukoliko koristite puter vi ga slobodno upotrebite. Potrebno nam je na ovu količinu 100 g margarina ili putera, zavisno što koristite. Ja ću ga sada pripremiti. Najprije ćemo spremiti osnovu koju ćemo onda kasnije da filujemo jer pravimo oblatne u 2 boje. Mlijeko sam stavila sa šećerom na dosta jaku vatru da se šećer rastopi. Blago ću da promešam sa špatulom kako bi se lepo rastopio šećer i ono što sada čekamo jeste da mlijeko sa šećerom počne da vri. Otprilike ovako kada počne da vri, onda možete postepeno da dodate ovaj pripremljen griz. Griz možete ovako da dodajete postepeno. Ja sam sada smanjila temperaturu moje ringle na nešto iznad srednje, ne treba da bude mnogo jaka vatra. I u samom početku najbolje bi bilo ovako da uzmete mutilicu i da postepeno lagano dodajete griz, neprekidno mešajući sa mutilicom. Ovaj korak je dosta bitan zato što ne treba u ovoj smesi da bude grudvica, tako da je ovo neki proveren način. Ja uvek kada pripremam sve recepte objašnjavam ih kao i za početnike. Naravno vi koji ste već kuvali griz znate. Ono što uvek radim kada dobro izmešam, uzmem špatulu da promešam da mi se slučajno sada ne zalepi griz za dno, tako da obezbeđujem da bude skroz čista šerpa. Sačekat ćemo da griz počne da vri i da mešamo. Kod ove smese, odnosno ove osnovne smese, bitno je da jako lepo skuvate griz kao puding, odnosno kao kad recimo kuvate palentu. Treba baš da se zgusne i kada postane ovako baš dosta gusta smesa, kao recimo neki gušći puding, tada možete dodati i margarin. Ovo je bitno zato što želimo da lepo filujemo oblatne. Dodajemo sada lagano margarin ili maslac, zavisno šta ste pripremili, i polako ćemo da umešamo da se otopi. Ovo će biti naša baza, odnosno osnova koju ćemo kasnije podeliti na 2 dela. U ovom trenutku možete sad već i da isključite vašu ringlu, da sve promešate i da dobijete ovako, kao što sam već rekla, gušći puding, dosta gustu smesu. Dok mi ovo pripremamo, vi mi pišite da li ste nekada filovali oblatne sa smesom od griza. Ako niste, ovo je idealna prilika. Ono što je sada bitno jeste da napravimo ova 2 sloja dok je još ova naša krema od griza topla. Možete dodati neke arome. Ja sam dodala koricu limuna i vrlo malo limunovog soka. Možete aromu ruma, čokolade, suvo grožđe ili već neku aromu koju vi imate i volite da koristite, odnosno koja vam se u tom trenutku jede. Pripremila sam još jednu tako manju šerpicu i ovu smesu je sada potrebno da podijelite na 2 jednaka dela. Potrudite se da to bude stvarno na pola.
Pravimo jednu predivnu oblatnu u dve boje. Jedna će biti svetla, druga tamna i bit će fantastična. U jednu ćemo dodati belu čokoladu i stvarno imam jednu preporuku za vas. Ovo sam kupila pre neki dan. Ovu čokoladu 100 grama 59 dinara, dakle ispod, potprilike u stvari pola evra je, tako da je stvarno jako jeftina, a baš je odlična ovako za kuvanje. Tako da ćemo dodati 100 grama bele čokolade u jedan fil, a ovdje sam imala neku drugu mlečnu čokoladu koju ću da dodam u drugi fil. Bolja mi je iskreno ova bela čokolada, tako da mislim da je bolje da imate čokoladu za kuvanje, ali koju god da imate, lepo će svakako da ispadne. Umešajte dok je još fil topao. Znam da ćete me pitati gdje sam kupila čokoladu. Ja sam ovu pronašla u Univeru. Ne znam da li ih ima još u nekim prodavnicama. Eto, ukoliko naiđete, vi slobodno pišite. Ja sam je isprobala i kažem, vrlo sam zadovoljna s obzirom da je jedna od najjeftinijih. Umešat ćemo i ovaj tamni fil. Gledam da mešam podjednako kako mi se slučajno ne bi smesa zgusnula. U ovaj tamni deo, ukoliko želite intenzivniju boju, a ja vam preporučujem svakako i zbog gustine fila da dodate jednu baš punu kašiku kakao praha. Ja obično volim da koristim ovaj kakao prah koji kupujem u zdravoj hrani, on mi je stvarno najbolji. A i kao što ste primijetili na pakovanju sa redukovanim sadržajem je maslac. U svakom slučaju stvarno sam zadovoljna sa njim. Dobro, umešajte, sada smo dobili malo tamniji fil. Pripremamo još ostale sastojke za filove. Potrebno je po 120 grama keksa i 100 grama kokosovog brašna. Ukoliko vas mrzi da merite, vidjeli ste, ja sam prepunila 2 šolje od 200 ml. U belu smesu sa belom čokoladom dodajemo dakle kokosovo brašno 100 grama i dodajemo mleveni keks 120 grama i sve lijepo umešajte. Vidjet ćete kako će ovaj beli sloj biti nešto tvrđi i to je mnogo bolje zato što je čokolada za kuvanje i ona mi je mnogo bolja nego ova mlečna. Tako da, eto, ukoliko budete pravili ovaj recept, mislim da je bolje da iskoristite čokoladu za kuvanje, ali ja sam trenutno imala ove dve, svakako je ispalo super, ali eto, to je samo moja preporuka. Dobro umešajte. Ono što je bitno kod ova dva fila jeste da ne sme da se previše ohlade, tako da sve radimo brzo i sve jako brzo gotovo. U ovaj tamni deo dodat ćemo također mleveni keks, 120 grama mlevenog keksa ili punu šolju od 200 ml ako vam se ne da merite na vagu. Ja sam izmjerila i dakle, ali mora biti puna do vrha šolja od 200 ml. Također lijepo umešajte i sve jako lijepo miriše. Možete isprobati da li vam je dovoljno slatko, da li biste možda dodali još neke arome u ovom trenutku, jer ćemo sada pristupiti filovanju. Sada prelazimo na jedan trik koji vi koji me duže pratite već znate, ali za sve nove uvijek ovako postavim ubrus koji dobro pokvasim sa vodom, pa tek onda stavljam dasku i ovo mi je super jer mi onda daska se ne pomera, ne klizi i mogu lijepo da filujem oblatne ili šta god već pravila. Potrebno nam je dakle jedno pakovanje kora za oblatne, tu ima ukupno 5. Prvo ćemo krenuti sa tamnim filom, odnosno sa tamnom čokoladom. Podelite fil na 2 jednaka dela. Ono što još želim da vam kažem i sada što je jako važno, jeste da filovi treba da budu blago ohlađeni, ne smeju nikako da idu vreli na kore, zato što će onda kora da poprimi višak vlage, pa će baš mnogo da omekša, a ne sme opet ni previše da se zgusne. Dakle, sve radimo veoma brzo, malo ohladite i premažite fil preko. Jako mi se sviđa ovaj način pripreme zato što vam ne oduzima vreme i kroz nekih 15 minuta vi imate gotove oblatne. Ono što je još dobro jeste da ih odmah sečemo.
Tako da su one spremne, stavite ih u frižider i kroz kratko vrijeme uživate. Tako da su pogodne stvarno i za rođendane, za slave, kad vam se na brzinu jede nešto slatko, odlično je, nisu mnogo ni skupe, tako da mislim da je ovaj recept zaista fantastičan i od mene imate veliku preporuku. Stavljamo sada drugu koru, blago utisnite. Također ono što je još važno jeste da ne morate da pritiskate ovu koru kada budete sada napravili oblatnu, ne morate sa nekim teškim predmetom da je pritiskate i čekate 4-5 sati da se ona stegne, već će se lepo odmah stegnuti ovako sa grizom. Evo, što sam sad htjela da vam pokažem ovaj fil. Možda vam deluje da neće lako da se razmaže, ali je mnogo bolji nego onaj tamniji, zato što je ova čokolada bila nešto bolja i meni se iskreno više dopala. Lijepo razmažite, najlakše bi bilo ovako sa kašikom da možete lijepo da premažete i ide to sve glatko i jednostavno. Stvarno je jednostavan i brzinski ovaj recept. Po želji, ukoliko volite, možete da pospete preko i malo mlevenih oraha. Ja sam sada željela da napravim ovako, da kažem, jedan osnovni fil koji vi kasnije možete nadograđivati, možete dodavati i arome i ukuse koje želite prema vašem ukusu. Premazali smo i drugu i sada ćemo pristupiti još ostale dve da premažemo. Dok mažem, jedva čekam da probam jedan komad, zato što griz daje tu neku kremastu teksturu, a čokolade i kokos daju taj neki bogat, pun ukus. Tako da mi se baš jako sviđa ova krema, a toliko je sve jednostavno. Ovo je inače jedan od novijih recepata koji sam ja isprobala i mogu da kažem da sam prilično zadovoljna. U suštini možete da pravite i rolate, recimo, od ove smese. Ja sam sad ovako napravila baš kao oblatnu, a vi mi pišite kako biste vi najradije napravili. Mi smo premazali i drugu koru, već polako i stegnu fil, ali sve smo uspjeli da uradimo vrlo kratko. Ja sam bila izuzetno iznenađena kroz nekih 15-20 minuta. Meni su oblatne bile spremljene, gotove. Znam da ćete sad mnogi da mi pišete zašto ja kažem oblatne. Kod mene ovdje u mojim krajevima, ja sam iz Novog Sada i ovdje u Vojvodini mi svi kažemo oblatne. Znam da mnogi vi kažete oblande i mislim da to nije ni važno. Važno je da se mi svi volimo i poštujemo, a nazivi mislim da su najmanje bitni. Vidjeli ste da sam okrenula na drugu stranu kako bi mi se sada i ova posljednja kora lepo slegla i ja ovdje nisam sada ništa želela da vam prekidam video da možete da vidite kako to izgleda kada se preseče. Ja sam odmah, dakle čim sam je nafilovala, nije prošlo ni 5 minuta, odmah sam uzela da presečem i to je ono što mi se jako sviđa, što možete sve da završite odmah. Sada sam ovdje okrenula kameru da možete bolje da vidite, da presečemo još jedan red dok su još ovako mekane i stvarno su super. Mislim da je ovaj recept odličan ukoliko žurite, a želite da pripremite nešto slatko. Mislim da će vam se stvarno mnogo dopasti. Evo, ja sam sada presekla još jedan red da vidite. Stvarno su bogate, pune fila, vrlo su ukusne, a krajnje jednostavne. Kada ih isečete, poređete na tanjir, možete da odnesete u frižider da se stegnu i da vrlo brzo uživate. Nadam se da vam se ovaj recept dopao. Javite mi utiske, hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.